A za nekoliko trenutaka razgovarat ćemo sa našom ekskluzivnom gošćom. Ona je nekada bila najbrža žena na planeti i vidjet ćete sada u naš jutarnji program stigla je Marion Jones, petostruka olimpijska pobednica. Videli ste u jutarnjem programu pre nekih sat vremena i drugu stranu njene medalje, tako da danas imamo priliku da govorimo o jednoj briljantnoj karijeri, o usponu, o padu, o iskupljenju posle svega i o tome na koji način Marion danas mladim sportistima ukazuje na opasnosti brzog uspeha, na koji način im ukazuje kako da savladaju slavu i sva iskušenja koje ih čekaju na tom putu. Vidite sada Marion koja ulazi u naš studio i evo je, tu je sa nama. Izvolite. Morning, Marion. Good morning. Welcome. It's great to have you here. Thank you for having us. Sjajno je. Da vam još kažem da je sa nama i Ryan Rowlands. On je savjetnik za kulturu i medije Američke ambasade u Beogradu. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala i vama što ste došli I hvala u jutarnji na program. pozivu. Odlično. Mi ćemo sada pogledati kratak pregled karijere Marion Jones, a onda se vraćamo u studiju. Sportova atletika imala je svoju kraljicu. Marion Jones, jedna od najboljih ženskih atletičarki svih vremena, sa 12 medalja koje je osvojila na velikim svetskim takmičenjima, obeležila je prelaz između 20. i 21. veka. Najbolja u sprinterskim disciplinama na 100 i 200 metara, skoku u dalj kao i u štafetnim trkama. Zvezdane trenutke karijere doživela je na olimpijskim igrama u Sidneju 2000. kada je osvojila čak 5 medalja, od čega 3 zlatne. Krajem 2004. godine proširila se afera s dopingom u svetskoj atletici. Među brojnim imenima spomenulo se i ime Marion Jones. Optužbe je negirala, ali i okončala karijeru. Konačno, u jesen 2007. Jones je pred TV auditorijem priznala da je godinama uzimala nedozvoljene steroide, kao i to da je lagala prilikom prve istrage. Osim sportske karijere, imala je i buran privatan život. Udavala se 2 puta, prvo za bacača kugle CJ Huntera, a danas je udata za sprintera Obadele Thompsona. Ima i sina rođenog 2003. godine iz veze sa američkim sprinterom Timom Montgomeryjem. Zanimljivo je da su i CJ Hunter i Tim Montgomery takođe izbačeni doživotno iz atletike zbog skandala sa dopingom. Zbog svih problema s neuspešnim brakom i vezama, kao i optužbama za doping koje su je prekinule karijeru, Marion Jones je finansijski uništena i profesionalno izgubljena za sport. Bilo je ovo kratko upoznavanje sa Marion, mada sumnjam da postoje oni koji nisu čuli za najbržu ženu na svetu. Kao što vidite, veliko interesovanje. Imamo dosta gostiju ovde u našem studiju, ali na samom početku želim zaista da vam se od srca zahvalim što ste došli u jutarnji program Radio Televizije Srbije. Hvala mnogo i vama što ste ovoga jutra došli ovde. Marion, kada ste stigli u Srbiju? Kakva su vam iskustva za ovih par dana koliko ste ovde? Well, my days are a little bit mixed up now. I think Sada sam još uvijek malo zbunjena. Stigli smo u nedelju. Dakle, tu sam neka 2 dana. Učestvovali su u nekim dešavanjima juče koja su bila sjajna, tako da mi je zaista drago što sam ovde. Prvi put sam u Srbiji. Putovala sam u razne zemlje širom Evrope, ali ovo je prvi put da sam u Srbiji i lepo mi je. Dobro, vi ste više od 1 decenije bili poznati kao najbrža žena na planeti. Prva ste žena koja je ikada na jednim olimpijskim igrama, reč je o olimpijskim igrama u Sidneju 2002. godine, osvojili 5 medalja. A za sve to vreme koristili ste nedozvoljene supstance, takozvani clear. Zašto ste pristajali na to? Prvo da razjasnimo neke stvari, naravno. Ja nisam koristila nedozvoljene supstance svo vreme. Ja sam napravila loš izbor na početku karijere nekoliko puta i zbog toga sam platila zaista tešku, visoku cenu. Ja sam sada na dobrom mestu, dobro mi je u životu, u karijeri, jer sam shvatila da je život mnogo više od sporta. Sport ima veliku ulogu, naravno, u svetu u kome živimo, ali mislim što pre ljudi shvate da se tu ne radi o sportu,
već po meni o tome šta čovek radi posle sporta pošto padne. To se svima događa. Ja putujem širom Amerike i širom sveta, šaljem svoju poruku o tome da čovek treba da ustane, da ponovo izgradi svoj život. Ako vam je teško u životu, moguće je, ja sam živi primer, da je moguće sabrati se, ustati i krenuti napred. I na kraju da shvatite šta su vaši prioriteti u životu. Moj prioritet je da pomognem drugim ljudima da bolje izbore naprave u sopstvenom životu i zbog toga sam... To je jedan od razloga zbog koga sam... Da namestimo tehniku. Zato sam i došla ovde, da podelim svoju poruku sa drugima i da prenesem drugima svoju strast za sport. Da li je u celoj ovoj stvari, kada je sve bilo otkriveno, da li vam je najteže bilo što je ta jedna mrlja na samom kraju negde vaše karijere poništila sav vredan rad, sav znoj koji ste vi ostavili na terenu, zato što činjenica je da i bez uzimanja tih sredstava vi biste svakako bili jedna od najboljih sportistkinja na svetu. Da, nema sumnje da je to bila jedna od najtežih stvari. Ja sam sigurna da bi bila jedna od najboljih, svejedno. I sve je to umrljano, uprljano i uprljalo je sva moja postignuća. To je zaista teško prihvatiti, ali kada se sve sabere, mislim da me je to nateralo da shvatim ko sam, da nisam samo sportista, ja sam ljudsko biće, napravila sam grešku. I eto, tako je. Kako vam je bilo kao osobi, kao nacionalnom heroju, a ne preterujem kada ovo kažem, da skupite snagu u sebi, da izađete pred javnost i da onako dirljivo priznate greške koje ste načinili, priznate svoje pogrešne izbore? Koliko je snage bilo potrebno za to? Ne znam, jednostavno ja sam takva. Ja sam takva vrsta osobe, kakva me majka vaspitala da budem. Mislim da je bilo teško priznati svetu svoje greške, ali mislim da svako ko ima decu i kada imate decu, shvatite da sve što kažete i sve što radite može i sigurno će uticati na vašu decu. To je bio veoma težak teret, nisam želela više da ga nosim, ali ono što je bilo još važnije, imala sam dete i znala sam da ako se ne izađem i priznam sve, i da će mi se to vraćati i povređivati mene i moju porodicu. Iako smo znali da će posledice, barem u prvi mah, biti veoma teške i bile su, znala sam da će me kazniti. Imala sam naravno muža koji me voli, porodicu koja me je podržavala i dalje je tako, naravno. Oni su voleli mene, a ne nešto što sam ja bila kao sportista. Znala sam da je pravi trenutak i da će to biti teško. Nije naravno lako za mene da putujem širom Amerike i da govorim o svojim greškama. Ja bih više voljela da putujem svetom i govorim o svojim neverovatnim uspesima. Ali to nije moj život. Ali zaista se isplati kada mladi ljudi kada čuju moju poruku, kada budu dirnuti i shvate i kažu ako mi napravimo grešku, u redu, svi prave greške. Znači, bitno je kako čovek može da da nešto ljudima oko sebe. Juče smo bili na jednom dešavanju u jednom američkom ćošku koju američka ambasada organizuje ovde i gde se mogu dobiti informacije u Americi i tako dalje. Imala sam priliku da govorim sa mladim Srbima i Srpkinjama i pitali su me zaista interesantna pitanja. To sam htjela da pitam. Koje su to pitanja za vas, na primjer naših mladih? Veoma su direktni. Možete zamisliti, recimo, intervjui, sali su me neki od najvećih novinara na svetu, a mladi ljudi su me pitali najteža pitanja. Neki od njih, da vam govorim na pitanje, pitali su me zašto ste odlučili, zašto ste doneli takve odluke, kako ste mogli da budete tako lakomisleni. A ja sam im rekla, jednostavno sam se družila s nekim ljudima, nisam razmišljala, ignorisala sam neka upozorenja
upozorenja. Juče je bilo zanimljivo pitanje, jedna devojčica 14 godina me je pitala, ona ima svoj san i pita kako da ostvari taj san, živi negde gde nema dovoljno prostora, sanja da, ne znam, putuje u Ameriku i da ide tamo u školu, ali ne zna kako to može da ostvari. I kada ja dobijem takva pitanja, to je savršeno za mene, ja to obožavam, jer ona je kao sunđer, sve upija što ja kažem. Ja joj kažem, bit će puno ljudi u tvojom životu koji će pokušavati da te odvrate, da ti kažu da ne možeš nešto da postigneš, ignoriši ih. Sve što možeš da zamisliš, pokušaj da ostvariš. A ono što je bitno je da se vratiš kući, da budeš lider u svojoj zajednici. Čula sam u intervju kod Oprah Winfrey da ste rekli da ovaj skandal, da to nije ono kako želite da vas ljudi pamte. Take a break je vaše nasleđe. Da li mislite sada da ste, kao što kaže naslov vaše knjige, ponovo na pravom putu i da će ime Marion Jones jednog dana biti zapamćeno kao možda lice iskrenosti i lice snage, da se priznaju greške, ali da se ipak nastavi dalje pravim putem? Ja se nadam da će biti tako. Ja sam realista. Ja verujem da je priča mog uspona i pada će uvek biti tu, posebno sa, ne znam, tehnologijom, internetom, da će svi vidjeti. Ali se nadam da će poslednje poglavlje koje se bude pisalo o meni bude poglavlje istrajnosti. Poruka je da se nikada ne odustane, čak i u slučaju velikih teškoća. Jedan od glavnih razloga što sam pozvana ovde je to, jer sam ja osoba koja ponovo gradi svoj život. Kao i ova zemlja. Vi gradite ponovo svoju zemlju. Puno ima ljudi čiji su životi izmenjeni, promenjeni, koji su povređeni. I ako ja mogu da budem živi primer ljudima ovde, to je zaista dobro. Ljudi mogu da ponovo izgrade svoj život. Rajane, vidim da Marion zna dosta toga o našoj zemlji. Da li su to teme koje su je zanimale? Da li je zanimalo u kakvo mesto ona dolazi? U kakvu sredinu da priča o svom iskustvu? Ja mislim, prvo želim da kažem da ona je bila junak kao atletičarka i sada ona je veliki junak kao osoba, kao građan Amerike. Jer ona priznaje greške i sada želi da sozdavi bolje svet. Želi da daje mogućnost za drugi ljudi da uče od njen greške. I to nije laka stvar. I zato ja mislim da ona je junak, bez sumnje. I da, ima sličnost između život Mariona i slučaj Srbije sada. I to je odlična stvar. I ja sam mislio i da i Amerika i Srbija volimo sport mnogo i da ona je najbolja persona, najbolja osoba da govorim o sport i također o život posle nekih ružnih epizoda. Mislim da ste dobro mislili. Šta je predviđeno u nastavku posete Marion Srbiji? Juče ste bili u Nišu. Šta predviđa nastavak? To je bila odlična stvar. Mi smo bili sa mladim decama. Mi smo imali podarok od učitelj tamo u Nišu i sada imamo ista stvar sa decom ovdje u Beogradu i da podelimo poruku Mariona o take a break i da moramo da radimo zajedno za najbolje budućnosti. Mnogo vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Jako mi je bilo drago što sam imala priliku da vas upoznam, a ovo ću rado pročitati. Knjiga se zove Na pravom putu. Knjiga, ispovest Marion Jones. Hvala najlepše. Mnogo sreće u vašem radu. I appreciate it. Hvala mnogo.